Ekipu TV Lica Kotor je dočekao potpuno drugačiji. Od 1927. ne pamti se takvo nevreme i toliko padavina, a ipak Željko Samardžić bio je oran za razgovor i sve je bilo baš kao u njegovoj pesmi Laganini. Mjesec iznad Kotora, more boje mastila, stara barka sa dva stara druga. Boga spava odavno, a mi sreću molimo, da nas riba krene, noć je duga. Nekad grize, nekad se, samo sakrije u stjenama. Kotor po neverovatnom nevremenu. Ja sam mogla da dođem u Kotor da vas snimam u mornarskoj majici, vi na brodu i tako. Izabrali smo dan kada je juče bilo, kažu, najveće nevreme, a evo je sad ova grmljavina obećava. Ja kada sam u Kotoru ne pamtim da je tako nevreme bilo. Juče je ovo sve poplavljeno bilo, čak sam napravio neke snimke iz automobila. Ali evo, danas je kao nešto malo bolje, mada i dalje kiša pada. Rekli su da se očekuje popodne isto nevreme. Ovi pontoni na kojima stojimo postoje zato što je voda, kažu, dolazila do ovde. Tako je. Zaista velika voda bi. Uzbudljiva scenografija za ovaj razgovor i ovaj dan u Kotoru sa vama. Ali Kotor je toliko prelep da i pored nevremena, pored svega, da ima toliko divnih stvari da se pokaže, da se vidi. Mislim, ljudi to znaju. U Kotoru imate kuću, u Kotoru je i Maja. Njeni divni, kažu, bašta puna limunova i narova. Pa ćemo ići da je obiđemo. Ali da počnemo ovaj razgovor tako što ću reći, šta vam je asocijacija na ovaj ponton? Je li na neku stolicu iz detinjstva na koju ste se peli? Da, kao kad su me peli na stolicu da otpevam po svojoj želji šta hoću. U to vreme je bila jako popularna pesma O Mustafa, O Mustafa, Šeriže teme, Šeriže tadore, svećam se toga. To je u stvari bio moj prvi honorar kad sam bio mali. Ono kao, otpevam za očevu familiju. Sjećam se da bi me popeli na stolicu i ja tamo stanem i zaradim drago mi one bile crvene, dve crvene, opa. Tu muzikalnost ste nasledili od majke Nade? Pa da, moja majka Nada je zaista prelepo pevala. Ona je nekako meni usadila i taj sevdah i tu emociju. Obožavao sam kao mali da slušam dok peva. Ili sama kad nešto radi ili gde bi bile neke slave u društvu i tako. Šta je pevala sve dalinke? Prelepo je pevala, da. Ja se sjećam dobro. Njena omljena pesma bila negde u daljini, pogled mi se gubi, nekog u daljini moje srce ljubi. To je pesma koju sam ja, sjećam se, u Beogradskoj areni, pošto mi je majka umrla pre toga nekoliko dana. Ja sam otpeo zajedno sa Enđijem Mavrićem, pratio mu s harmoniku u čast moje majke Nade tu pesmu i mogao sam do pola nisu. Već me je bilo stislo. Ali i to je deo posla koji publika u stvari ne vidi. Da čovjek peva tri dana, pošto je otišao neko koga mnogo voli. To je tako. To je život. Ovo nevreme koje su obećali počinje sada. Bežimo negde da pijemo kafu na nekom suvom mestu. Sad zadovoljstvo. Zaliv izgleda fantastično, čak i po pljusku. Pa jeste, bajkovit je. Ja sam zaista napravio jako dobar potez odlukom da se skrasim ovdje. Pa lepo je. Dođe dosta dragih ljudi. Upoznam neke nove ljude i sklapam nova prijateljstva. Čaroban je zaliv. Ne mogu vam opisati koliko je lepo ujutru kad zora zarudi, kad se sunce pojavi. A vi ste pre toga celu noć bili na mesečini u svojoj barci loveći ribu. Jel možemo sad da idemo recimo ka Dobroti, ka delu Kotora u kome je vaša kuća? Taj brod je sad na suvom, nažalost. Ali ćemo bar vidjeti deo atmosfere u kojoj živite. Može, sa zadovoljstvom. Željko, ali vi ste nekako i navikli na more zbog toga što vam je otac bio oficir, pa se prirodom posla selio. Selili ste se kao porodica. Jesu vam najlepši tinejdžerski dani vezani za Zadar? Pa ja sam prvi osnovne završio u Nikšiću, tamo smo bili baba i deda. I bio sam sa njima dok je otac bio na službi u Herceg Novom. Onda smo preselili dole u Igalo, pa sam drugi osnovne završio u Igalu. Onda smo preselili iz Igala u Mostar. Završio sam pola trećeg
a drugu polovinu sam preselio u Zadar. I u Zadru sam bio maltene do ono, 8. razreda. Onda sam 8. završio u Mostaru, pa upisao muzičku školu, već počeo da, da pevam, da zarađujem svoj dinar. Sjećam se dobro, uvijek sam imao, porodica mi je uvijek bila sve na svetu i meni se nikad nije desilo da ja mimo očevog znanja potrošim neki dinar koji sam zaradio. Pa kad bi on dolazio s posla, ja bi ono što zaradim od pevanja, on se zvao Milivoje, a Mićo su ga zvali. I onda ja napišem Mićo na stolu, onako od para. I on onako srećan, drago mu što ga poštujem i kao roditelja. I kaže, gledaj ti šta ti je život. Duplu platu zaradio, duplo više od moje oficirske, ali to je tako. A iz tih tinejdžerskih dana ostale su vam u pameti i sećanju lepom ipak jedne batine. Pa tuko me dok jednog koncerta na Trgu pet bunara u Zadru, ali mislim, nije on mogao da shvati šta je meni muzika u stvari značila i koliko sam ja voleo recimo jednog Arsena Dedića. A to je Arsenov koncert bio, jel? Bio Arsenov koncert na Trgu pet bunara u Zadru. Meni je izlaz bio do 8. Koncert je trajao do nekih 10 sati. Ja sam to pričao Arsenu prilikom našeg susreta. I i kaže, jel te još boli? Pa rekao, a ja šta kao? Pa ono kad te je tata tukao vojnim onim opasačem, rekao, pamtit ću dok sam živ. Prvo po Arsenu Dediću, a drugo po tom nemilom događaju. Ali to je tako bilo. Mislim da su takav život živjela sva deca vojnih lica. I to je bilo vreme treniranja strogoće. Iz tog vremena nosite i neke divne osobine. Za vas kažu da nikada ne kasnite i da se zna ono vojnički red, rad, disciplina. Da, to je ostalo dan danas. Ja nikad nigde nisam zakasnio, uvijek dođem ranije. Jednostavno, to sam recimo naučio u tom delu mog odrastanja kad je moj otac trenirao strogoću. Ali definitivno meni moj omiljeni i najdraži film je Sjećaš li se Doli Bela, jer sam sebe u mnogo situacija vidio. To sam rekao i profesoru prilikom naših susreta, rekao, 35 puta, da. Profa ga mi zovemo svi, gore. Šta, 35 puta? 35 puta sam gledao Sjećaš se Doli Bela. I opet bi ga gledao, nikad mi nije. Uvek imam po neki novi geg. Kako ste uspeli da svakoga dana, u svakom pogledu, sve više napredujete u muzičkoj karijeri, uprkos protivljenju vašeg oca? Živao sam od ispunjenja želja i snova. I nekako mi se u tom periodu tako događalo, ono, kad kreneš, posneš svoj bend, pa si srećan, zadovoljan, pa pevaš na igrankama matine. I mnogo mi je bilo lepo u tom periodu. A kasnije je život se tako nekako namestio. To što mi se desila karijera u Beogradu, to je jednostavno sudbina koja je predodredila da tako mora biti. Ja sam imao samo želju da preživim, da moje kćerke tri da budu i moja supruga Maja da budu srećni i zadovoljni. Sve ostalo je nevažno toliko. Verovatno vas često pitaju kako se uskladi karijera s porodičnim životom, a vi stalno ističete da je porodica zapravo temelj svega. Definitivno. Ja sam rastao u porodici koja je imala tako razmišljanje i takav stav prema porodici. Uvijek smo bili, ja se uvijek setim koliko je tu bilo ljubavi, koliko je tu bilo divnog zajedničkog druženja. Ja i dalje održavam divan kontakt sa mojom braćom u Nikšiću u Mostaru, imam rodbine na sve strane. I drago mi je kad ih sretnem i svi se raduju mom uspehu. Jednostavno, život nas je na neki način rastavio, a možda smo još više vezani postali. Je li Mostar ostao tiha patnja i vaš glavni grad kad je ljubav u pitanju? Pa Mostar je moj večni san. Ja
sam već 30 godina u Beogradu i nikad nisam prestao da volim onaj moj Mostar u kome sam živao srećnu mladost i u kome sam zavoleo svoju prvu i posljednju ljubav, moju Maju, i od tada pa do dana današnjeg radujem se svim mojim Mostarima, ja to namjerno kažem, jer mojih Mostara ima po celom svetu, Australiji, Kanadi, Americi. Čak sam spremio jednu prelepu pesmu koju treba da pustimo posle nove godine. Posvećena je Mostaru i Mostarcima na svim meridijanima. Tekst je uradio Mišo Marić, poznati mostarski pesnik i novinar. On inače bio snivač ansambla Mostarske kiša, ako se sećate, to je bio period. Kažem, to je bilo vreme ruža što raslo su za nas. Sve leži će svanuti jutro, ljepše bolje, kraj Neretve vode, sestre Radobolje, zazvonit će zvijezde, komerđan Dukati, slavujit će iz bašte, milo srdi sa ti, i novim će stari, mjesta komidina, lijepa kao mladost, prošeta temina, poslije modri kiša, domu svit dan, pod mostom se ljubi, zubac i svetlana. Ako sam ja dobro izračunala, vaša da. Najbliža porodica broji 11 članova. Da. Vaše ćerke, njihove porodice, unučići, Maja i vi. Da, da. Pa mora je... da je veselo kad se ovo, pa to je... okupite svi ovdje. Odemo tamo kod Orahovca sa brodom, usidrimo se i budemo cijelo vreme, ceo dan. Moja čak uzme one, mi to zovemo ove pušće za lignje. Desio se u sred leta po danu da izvodi liganj. Hoće riba Maju. Hoće. A ta ljubav prema brodovima, prema ribarenju, je li to vreme ovo, ovdašnje Kotor, ili ste voljeli i ranije? Pa, volio sam ranije, ali nisam mogao to sebi da priuštim. I zato kažem, ja mogu reći za sebe da sam zaista sretan čovjek kad mi polazi za rukom da priuštim sebi te vrste zadovoljstva. Hoćemo li se moći, mi moju čočku. Te vrste zadovoljstva, i kad sam uzeo prvi brod, tako sam se radovao. Ali brod nije jedini plovni objekat koji posjedujete. Tu je neki čamac za koji kažete da je raritet. Da, imam barku koja je tamo negde 64. godine napravljena. Sredina prošlog veka. Dobro. To je interesantna priča. Moja tašta, mi u Bosni kažemo Hercegovine dole, punica, to je Majina mama. Ona je jako privržena bila i moje deci, naše deci i porodici. Živela je sa nama u Beogradu sve do smrti, umrla je u Beogradu, i deca su nju zvala majkice. I unuci, i ona je podigla i Luku i Aleksu. I tako, i kad je otišla na onaj svet, ja sam htio da iznenadim moje čerke i Maju, i tu barku koju sam kupio nazvao sam Majkica. Tako da na njoj piše Majkica Kotor 3, broj 3. Mislim da kapetanija ima broj 1, policija broj 2 ili obrnuto, i ovo je broj 3, to je onako baš... Sačuvao sam taj brod, pa onako, on treba svako par godina se malo sređuje, tu barkicu u stvari, ali mi je draga nam je svima, znaš. I onda oni kažu, tata, bili smo tu da prošli smo, obišli smo Majkicu, sve je na svom mestu. Lepo je tako da se na neki način sećaš dragih ljudi. Sad ste upotpunili onu sliku koja je u svim novinama glasila, Željko okružen ženama, njegova supruga Maja, tri ćerke, znači sa taštom ste živeli. Pa da, ona je bila predivna žena. Ja se dobro sjećam, bez obzira što si na putu, što ne radiš za džaba, jeli, desi ti se nekad, kupiš ovo ili ono i ostaneš švorc. I ja odem kod nje, ja rekao, Majkice, rekao, kakva je situacija kod tebe?
koliko ti treba. I ne znam, ja lupam sad, ona meni da 200 eura. Ja kažem, ne, treba puno. Rekao, evo, daj mi 500 eura. I onda ona meni kaže, evo, izvoli. Rekao, dokad je rok? Ma rekao, vratit ću ja prvi novac što zaradim, ne sekiraj se. I ja njoj vraćam s kamatom. O, kaže, pa ja ću tebi uvijek posuđivati, kao. To je dobro. Bila je vrlo, vrlo divna žena, jedna. Raduje se, sve ti moje. I sad stižemo na mesto gde je izvučena suvo. Da, da, i brod i barka. Evo ga. Evo ovdje piše, to je barkica. Majkica. Da, da, da. A ovo je brod. I evo, ovaj pogled na majkicu i na brod je bio odličan uvod u to da će nas dočekati Maja na suvom mestu i toplom. I nadam se pristati malo i da priča s vama. Bez obzira na ovo vreme, nekako ćemo lakše pregrmiti u toplom domu, što kažem. Reći ću ti, neću kriti, u tebe sam zaljubljen. Čini mi se živo ceo, čekao sam na tebe. Pravo je zadovoljstvo što nam se pridružila Maja. Ja znam da je ovo retka prilika da pristanete da se slikate. I mislim da je divno da vas vidimo zajedno u kadru u ovoj priči koju sam namerila da pričamo sada. A to je zapravo priča o braku, o životu, o prepoznavanju nekoga s kim ćeš proći kroz život, ni ne sluteći koliko će tu biti raznih serpentina, uzbrdica, nizvrdica i svega što je bilo. Mi smo već 45 godina u braku i uživamo u ovim godinama zajedno sa svojom decom, sa svojim unukama. Maja ne voli da se javno izlaže, ali rekla mi je, pošto Tanja dolazi... O, lepo, hvala Maja. Nema na čemu. Ja sam u nizu intervjua Željkovih našla priču o vama zapravo. A sad kad bih vas vratila u ono vreme kad ste se upoznali, kako je vama izgledao Željko na tom mestu gde ste ga prvi put videli gde je pevao? Pa, izgledao je kao i uvijek. Šarmantan, simpatičan. Crnokos. Crnogos i sve što mladost pruža. Mislim, nije trebalo mnogo vremena da mi ono se dopane i jako sam mjesec dana se mislila. Dobro. Jer male su razlike bile tu u nekim stvarima. Ja sam bila odličan džak, plan da se studira i razno razne planove sam imala i to je sve prekinuto udajom. Maja je bila uvek povučena, nije nikad bila zavodnica i mene je, recimo, zaintrigirala ta njena mirnoća, ta njena pristojnost. I prvi put kad sam je prišao u razgovoru, rekao sam Željko, Maja, drago mi je, odmah sam je rekao, mogla bi ti i moja žena biti. I ona je ono kao iznenadila se. E, to mi se nije dopalo. Ne? Da, kaže, to je previše hrabro. Eto, rekao, ja imam svoju priču, pa sad da vidimo kako će. A i nisam odustajao. Upornost se isplatila. Bio sam dugo ispod prozora, ispod terase. Penjao sam se po zgradama da vidim kad čisti mami, pa je samo zviznem. Pevao je serenade. Ali to je život, to je specifičnost. Sudbina. Krenuli ste da gradite nekakav život u Mostaru i da je čovjek mogao da predviđa. Da li biste i u najluđim snovima mogli da mislite da će život da vam teče ovako kako je tekao? Ne. Da. Pogotovo što smo ušli vrlo mladi u brak. 19 godina i 22 godine Željko imao bukvalno nikakve probleme nismo imali do tada, nismo se suočavali s poteškoćama, ni rad, ni ništa se nije bilo u najavi. I 15 godina smo živjeli u Mostaru do odlaska u Beograd. Znači ovdje
30, duplo više nego u Mostaru. Veliki staž. Ali jedina glavobolja koju ste imali u vreme života u Mostaru, koliko shvatam, je ona stara izreka da Bog da dobio kafanu jednog dana da je vodiš. Pa da, kad bi nekog proklinio, neko bi otvori kafanu. To je zaista veliko i onako poprilično teško iskustvo. Taj period života u Mostaru i vođenje tog restorana je davalo neko osjećanje ekonomske stabilnosti, nekakvog mira. Međutim, o tome da vi uopšte niste imali ideju šta se iza brda valja, svedoči to da ste sav novac uložili u renoviranje restorana tik pred rat. Pred rat. I čak sećam se dobro, bila je ona stranka Ante Markovića i od Bregovića do svih Sarajeva, svi smo bili na strani Jugoslavije. To je bilo tako. Ja se sjećam dobro, jedan stari čovjek je, pošto sam ja stavio plakate te kao, da se nađemo na stadionu Veleža pod Bijelim Brijegom, tad je Velež tamo bio. I meni jedan stari govori, Željko, kaže, da ćeš me poslušat nešto. Reko, recite, mislim, ja se Huso zvao. Recite Huso, skini sve te plakate. Poslušaj me, dijete moje. On imao preko 80 godina. Ja sednem, razmišljam šta on meni ovo govori, da bi nakon mjesec dana već saznao zašto je to meni Huso govorio. Jer imao je iskustvo, bio je stariji, preživio je možda drugi svjetski rat i znao šta se iza brda valja. Ali sve ono što je dolazilo, što je na izgled izgledalo naivno u trenutku kad ste krenuli da renovirate kabare, je postalo sve dramatičnije i dramatičnije. Ako bih vas sad, recimo, Majo, vratila u Šantićevu ulicu na jedan balkon, na jedan trenutak gde Željko izlazi i dobija metak u kuk, kako biste danas opisali taj strah od operacije, od ishoda, njegov boravak u bolnici, vas sa decom? Ja sam u tom momentu bila van Mostara, sklonjena sa decom, a on je ostao kao proći će, to će mjesec dana najviše i vratit ćemo se. Međutim, posle kad smo saznali, strah je bio veliki. Tog dana ste bili kod kuma u stanu u Šantićevoj ulici. Zašto ste izlazili na balkon? Kako se dogodilo da vas pogodi? Moj pokojni otac, Milivoje, on je oficir bio. I on je meni govorio, nemoj nigde iz podruma. Ti ne znaš šta je rat, ne znaš šta su granate. Ja sam uzeo diktafon. I ja sam pravio neku svoju ličnu reportažu kako mi gori moj voljeni grad, moj rodni grad. I onda vidim gori, recimo, gde je gore komanda, gori pravoslavna crkva, gori sve gori, otišlo je sve. I ja, onako tužan, nesretan, kroz plač, pravim svoju reportažu na tom diktafonu. I zakači me protavionski metak, ide pre onaj svetleći, pa ide za njim onaj pravi. Ja vidim taj svetleći i ja se bacim pored nekog televizora na stranu i on me udari ovdje u kuk karlicu i izađe mi ovdje na drugi kuk. To je prostrelna rana. Tu nije bilo nikakve operacije. Bila je samo nevjerovatna bol, ojađenost, tuga, bolnica. U bolnici sam tako ružne stvari vidio. Mnogo nesretnika bez ruku, bez nogu, od dece do svih generacija. I onda šta sam samo želeo da što pre vidim svoje čerke i sjećam se dobro kad su me nosili jedan Ivica, brat od moga kuma Dragana. On me prevezao u bolnicu da sam mu govorio pozdravite mi moju Sanju. Ja sam prašao života. Sanja je najstarija čerka. Jako sam brzo mnogo krvi izgubio. I eto, desilo se da sam preživeo i prva prilika koja je bila moguća da se sretnem sa svojom suprugom i sa svojom decom i svojim roditeljima. Bila je kroz Dalmaciju, pa na Sloveniju, pa preko Slovenije u Mađarsku sa pasošom koji je istekao. I moj pokojni ujak mi da svoj pasoš, pošto smo ličili. Evo ti kaže, meni onako ne znači više ništa, ovdje će se sve mijenjati. I ja s tim pasošem uđem kroz Mađarsku, u Srbiju, a u Beogradu me već čekao moj drugi ujak, koji inače nekad bio jako
poznat sportski radnik, on je bio trener fudbalera Crvene zvezde, one generacije Pižona i Miljenko Mihić se zove. To je rođeni brat od moje pokojne majke i on je pokojni. I on me je dočekao u Beogradu da bi se posle prebacio u Nikšić kod roditelja, pošto su moji roditelji u Nikšiću živjeli. Je li tačno da ste u bolnicu ušli kao crnokos čovjeka i izašli kao sed? Da, posedio sam potpuno, sed preko noći. Pa mislim, to je tako tužno bilo od svega što sam video oko sebe, beznadežno. Padaju granate po bolnici svuda. Oko bolnice gađaju ludilo. To je neviđeno. Majo, ta seda kosa, taj sedokosi čovjek koji se pojavio posle toliko vremena, kakvo je olakšanje kad se čovjek pojavi. A vi ste usput, ako se ne varam, proneo se negde glas da ste ranjeni na putu, pa da ste preminuli. Da, da, to su dobili informacije oni u Nikšiću. Bilo je mnogo ljudi istog imena i prezimena i te dojave su bile tačne, ali se nije radilo o Željku. Zvao se isto Željko Samoljić kao i ja. Ja moram da dodam, Tanja me pitala, taj susret moj, lični moj utisak je bio... Taj sed i suprug koji ste i žalost. I žalost. Žalost u tom smislu što sam znala da dok je tamo, vratit ćemo se. A kad je došao i stigao do nas, znala sam da je to kraj s Mostarom i da nikad više se nećemo vratiti. S te strane je bio i dupli plač i očaj, nešto neverovatno, pomešane emocije. A onda je na vama zapravo bilo da se ponovo skućite i da neko ko je uvek brinuo o porodici sad pravi novi dom na novo mesto. Kako se sećate prvog mesta gde ste živjeli u Beogradu? Sećam se i treba se sećati i ceniti život i sve što sudbina može doneti loše i lepo. Došli smo u Beograd bukvalno sa dve torbe, vozom, i krenula je škola ubrzo. Prioritetno je bilo da se deci knjige nabave, a to šta ćemo obući, kako ćemo se hraniti, to smo samo mi znali. Ubrzo je Željko počeo da radi u nekom obližnjem restoranu i to nam je bilo neki zračak nade. Da li ćemo preživljavati ili nećemo, ali rat je masovan i videli smo da je svakom isto i mirili se sa sudbinom, nadali se. Nada je ta u stvari koja drži čoveka. Ima jedan predivan stih. Kaže, zajedno smo stigli vozom. Ja sa juga sunca prepun, ti si bila malo bliže do stanice, ni sat nepun. Živjeli smo sa brigama, puni sunca, puni nada i disali u aprilu miris dragog Beograda. Zapamtila sam iz jednog vašeg intervjua rečenicu da su mi u to vreme ponudili garsonjeru, a da im zauzvrat pevam ceo život, samo za jednu osobu, ja bi pristala. To smo se bili dogovorili. Ako bilo ko kaže, evo ti garsonjera, rekao, pristaćemo, samo da imamo krov nad glavom. Znate, kad ste stranac u drugom gradu, kad dođete iz male sredine, a pritom želite da poštujete tu sredinu, ja se sjećam da smo mi Minji stavljali ruku na usta, ona mala devojčica, dve godine, da plače ili traži nešto dete. Pet godina je trajalo to podstanarstvo i seljakanje iz kuće u kuću. Baš smo se trudili da ostavimo fin utisak. Neće svak da vas primi troje dece. A pritom, do rata smo imali svoje, nikad nismo bili podstanari. Znači, to je promjena velika, prilagođavanje i sve što... Ogromna je to promjena. U Borči je bila jedna divna familija, Milinković. Oni nisu hteli da nam naplate stanarinu. Zaista su divni ljudi. Ali ja sam već došao u situaciju kad me malo bilo stid da na neki način budem tretiran kao izbjeglica. Uvek sam se borio i onog momenta kad sam
prestao da pevam u Borču i kad sam počeo u restoranu Torres, mi smo već pravili dogovor kako da pređemo u Beograd, da meni bude bliže da radim i tako. I onda smo se pozdravili sa tom divnom familijom koju nikada neću zaboraviti. Čak smo im neko vreme, sjećam se, i u Sava centar su dolazili karte, smo im davali za koncert da dođu. I evo, pozdravljam ih ovom prilikom i želim svaku sreću i hvala. Ali sad kad pravite neko sumiranje života, to je zaista kao neki predložak za nekakav film, koji na svu sreću ima happy end. Da. Pa meni je recimo teško padalo kad mi dođe Sanja, ne već ono devojka, ona je 78. godišnja i kaže, tata kako je divne patike kupila neka njena prijateljica u razredu. A mi ono kraj s krajem sastavljamo. Neko kupit će tebi tata još lepše, čim bude prilika. Pa sačekamo par mjeseci, pa kupimo njoj, pa onda drugoj. Pa tako smo se nekako... Jer kad dođeš ujutro, obično sam zorom dolazio kući, ja sve Maji dam. Nikad nisam u situaciji bilo kako je, nikad nisam odvajao nešto kao za sebe da imam. Ne. Evo, za našu decu i dan danas živimo za njih i sve što stvaramo, oni su nam ono... Mada smo mislili da će sve drugačije biti kad se udaju, pa to je manje brema. Kakvi, čim su unuci došli, to nam je još veća briga i veće zadovoljstvo u krajnjoj liniji. Bilo je čari u ovoj scenografiji, u vašem voćnjaku punom limunova i u ovoj toploj atmosferi u kojoj je Maja pristala da priča. Nešto mislim, šta je najbolji kraj ovog segmenta? Da ste glumac i da ste dobili Oscara, imali biste priliku da se zahvalite ženi na podršci. Evo, dajem vam priliku, zahvalite se Maji. Ma naravno, ja se zahvaljujem ceo život. I Maja je zaista žena koja je zaslužila ne jedan, nego 10 Oscara. Za ovih 45 godina bitisanja zajedničkog uvek je bila prva na liniji fronta i to se ne zaboravlja. Tako da, evo, ako Bog odluči da ode ona prva, ja ga molim da uzme mene prvog. To najiskrenije govorim. Ili ima neka pesma koja je posvećena Maji? Pa ja uglavnom sve pesme posvećujem Maji. Kad god pevam, uvijek su... Ona je moja ljubav za sva vremena i to je neizbrisivo. Ja ovdje ništa ne bih dodala. Maja, vi? Također. Mnogo vam hvala što ste pristali danas da razgovarate, a mi evo da sačekamo malo da stane kiša pa da prošetamo uz obalu. Paži. Možda sa tobom pogrešno skrenem sa ovog puta svog. Možda mi sutra sude zbog tebe ljudi, al neće Bog. Možda sam grešan, ljubav i željan, sve nek je istina, opet bi s tobom isto, jer život nije ravna linija. Poslužilo nas vreme? Da, evo, popravilo se koliko toliko, da. Kad čovjek prođe kroz vašu biografiju, kroz život, ovako kako smo mi danas prošli kroz priču, u svemu ste uspeli što ste hteli, iako je karijera počela kasno, da kažem u 40. Obično se karijere prave ranije. Pošlo mi je za rukom, zahvaljujući naravno mojim dragim prijateljima koji su me materijalno pomogli. To su pokojni Mario Suban i njegov brat Đorđe, koji su tad držali Sportline. Oni su bili predstavnici Adidasa za Balkan. I eto, izašli su mi u susret. Ja sam mislio da me zezaju, ali oni su zaista ozbiljno to uradili. On i njegov brat su zapravo bili vaša publika u restoranu u kome ste pevali. A onda su jednog dana bezrezervno posle nastupa ponudili pomoć. Susret, ponudili pomoć i ja se dobro sjećam da sam ispred vrata sedao neki par sati. Niko me nije primećivao, pa onda Mario kaže, čoveče, što ne ulaziš unutra, što sediš tu? Kad biste prepričavali nekom ko ne zna kroz što ste prošli, a zna vaše pesme i osjeti samo tu emociju, verovatno bi bilo čudno da zamisli Željka Samardžića u trolejbusu s kesom u kojoj se nalazi 30.000 maraka tadašnjih i odnosi novac za pesme, a u tom trenutku živi kao podstanar sa tri deteta i ženom i razmišlja šta ćemo sutra. Pa da,
to je interesantno bilo i čak sam u trenutku pomislio da li da izvučem nešto sitno. Jer zvao sam Maju, pitao sam je kako smo stali sa novcem. Ona kaže imam 200 dinara. A to je onda smešno bilo, 200 dinara. Mislim, ti doneseš, ne znam, 10 maraka uveče, a već ujutro to je 8 maraka. Tolika inflacija bila. Imao si tih po 200 koliko hoćeš dinara. I ma neću, rekao, Bog možda gleda sve. I ja zaista odem i od srca to dam novac. I ono, čekam željno kad se dogoditi neka nova pesma. I kaže Marina, imamo, došla je Marina u stvari u hotel Ambasador, ja sam pevao tamo i neke žene su slavile rođendan. Sjećam se dobro da je jedna vikula kao, sipajte mu još jedan viski. Ja sam tad znao uveče da popijem jedno, dva, tri viski, ja malo kao da se zagrijem. Sipajte mu još jedan viski, kaže Marina, odlično. Imam već naslov pesme. I ja odem na Budvanski festival, otpevam pesmu Sipajte mi još jedan viski, dobijem nagradu za interpretaciju. To je pevačima najdraža nagrada. I zaista sam je onako otpevao svim srcem. I tada je krenulo. Jednostavno, to vam moram reći, jedan od mojih najtežih nastupa u životu je bio zapravo na sahrani mog prijatelja Marija. Kad sam otpevao pesmu Sipajte mi još jedan viski, njega su spuštali u grob, ja sam rekao, Mario, ovo je tvoja pesma u svakom smislu te reči. Dakle, on je taj koji je i finansirao sve to i koji je provodio vreme i sa mnom i u kafani, i vole, gde god pevam, dolazio je. I jednostavno, to svakome pričam da mi je to jedan od najtežih nastupa u životu mi. Ali evo sad, kao što ste rekli kako je nastala pesma Još jedan viski, tako je i Grlica nastala na osnovu vaše rečenice. Da, to je bilo u Knez Mihajlovoj sam prolazio sam tuda i zaustavili su me kao da se slikaju, da se potpisuju. Meni je to bio pozitivan šok. Bilo mi lepo, ali sam bio iznenađen. Ja dođem kući, stane pred ogledalo. Šta su neko u meni našli, običan čovjek? Ja to prenesem Marini, pošto sam ja njoj sve prenosio. Ja i ona smo dugo razgovarali i bili smo jako vezani. Ona je meni preko 100 pesama napisala. I kaže Marina, jao, to je divno, šta si to u meni našla, moja tužna Grlice. Jeste od tog vremena kad ste se pitali šta su to u vama našli, do danas shvatili šta su našli i prihvatili popularnost? Pa da, našli su to da u stvari dajem sebe celog. Dakle, ja mogu za sebe reći da sam jedan vredan čovjek, da jako poštujem svoju publiku, da mi nikad nije teško posle koncerta, iako sam sam znojav mokar, da se slikam sa njima do posljednjeg. Dešavalo mi se u nekim mestima da sam ostajao dok se cela sportska hala nije slikala sa mnom. Mislim, to u Bujanovcu, recimo, otvorena bila sportska hala nova. I kao, mogli se slikati? Ja kažem, nema nikakvih problema. Ja sad stojim u hodniku. Kaže čovjek, ali njih ima mnogo, oni bi svi, pa rekao, svi. Koncert je trajao 2 sata, ja sam slikao 2,5 sata. A to je moj posao koji poštujem i volim. I naravno, sve one ljudi koji poštuju i vole to što radiš. A kad se sve završi, šta je prva pomisao? Gde želite da se vratite? A kako je to interesantno. Dakle, puna sportska hala, preko 20.000 ljudi, pevaju svi sa vama. Vole vas, ogromna količina ljubavi, poštovanja, lepo vam. Adrenalin ogroman. Ja ne mogu da zaspem celu noć posle toga. Dođem u hotelsku sobu sam. Sam samujem. Prvo što uradim je, idem na video call, ako Maja nije zaspala, da joj kažem kako je bilo, da joj ispričam. Dešava se nekad da i ona sa mnom pođe u neki grad na koncert, pa podeli sa mnom tu radost i sreću. I onda mi je nekako lakše i u svakom pogledu. Prva pomisao mi je uvek na nju i na moju porodicu. Na čerke, tata kako je bilo, poruke se šalju i tako. To je normalno.
Da završimo ovaj razgovor, svojevremeno ste, evo, isto nekako ovako pred kraj godine, poručili publici zašto je život lepši i lakši i kako se prolazi uz neke nežne pesme. Da, pa život treba svima da nam bude muzika i jako je lepo slušati lepu muziku. Dobra muzika vam bude pri ruci kad ste veseli i kad ste tužni. Moja poruka je, slušajte lepu, dobru muziku i volite se ljudi. Ljubav je sveta reč.